Sad je bilo crveno, pa sad je crveno. Sad je plavo, sad je crveno. Da, plavo mi je. Kupovali smo, šta smo kupovali, onu tajnu marendu i neki Black Attack i nešto, to je bilo. To smo bili baš ovako meli i drugi razred. Ja nisam kupovao te albume, nešto. Nisam. Od strane nas nekome ili da je neko došao na naš koncert, pa što to mi sjedan je bilo neposećeno. Ne znam, ja znam nešto. Verovatno neka akademija nešto, verovatno, neki domaći rap akademija. Šta znam. Pa verovatno prva pesma kad smo je snimali pa smo tad pisali. Da smo pre toga djeca pisali nešto što nema veze sa tim. Možda ta prva pesma prvo napisali. Nas dvojica. Kad smo jedan s drugim. Početak smo mi solo karijera. Pa to je s Baucima jedino što je bilo, ono šta je posle pa bilo. Davno zaboravanje, davno zaboravanje. Nismo mi u studiju, evo sad smo prvi sat u studiju, baš je lepo. Mi, on je pravio matrice, ne, nismo imali drugog, jedino kad to radimo s Baucima, pa onda Krle napravi, inače nismo to, imali smo naše matrice, njegove matrice. Eto čak možda i znam, bio je jedan i drugi je bio. Jedan smo nešto uzurpirali, upali smo nešto na vrat na nos, na tuđe matrice. To je bio neki kolos. I to je nešto, su pičarke kasnile, da smo kao mi ćemo umjesto njih. I to smo onako baš onako upali. Da, to nam nije bio zvanično nastup. Nije bio nastup, nego samo smo mi to baš teli tad. A nastup je bio i nekakad, ne, šta se zove? Doma omladine sa Bvanom, nešto, tad smo kao hteli čak i da imamo grupu neku zajedno, pa da nešto to. To smo nešto prvi put, 3-4 pjesme i tako je tam bilo. Pa čekam me. Ono, kad je Marcello napisao knjigu, šalim se, nemam pojma. Nemam, sve super, sve ne predivna, sve je bolja i hip-hop je ono fenomenalna stvar. Sve više živa. Ne znam, šta ima da se tu razočarnjavamo, ono, sve super. Da. Nismo mi nešto pretjerano to ono ljubili i voljeli da se razočaramo. Da, ljudi misle da mi kao ne volimo jer se zezamo, ali nije ono sve to predivno, odlično je, ono, baš su sjajno je. Bili. Erik Antonam.